Svima drugovi, ovo je moj novi klip, snimam COC, to jest Clash of Clans. Kao što vidite napao sam neki TH5, on je TH5 i last hitam ovako zbog trofeja. Hala si se s John Boss. Tako. Inače ja samo tražim loot u COC. Ako želite da snimam ako želite serijal Clash of Clansa, recite dole u deskripciji. Znači ja klipove neću da mi traju, ne bih htio da mi traju više od 10 minuta. Možda neki specijal može da traje tako 20 minuta, ne baš 20, samo mi tako 15. Pošto ja samo snimam na telefonu. I tako, ako želite mogu čak i druge igrice da vam snimam. Evo opet neki TH6, napošću ga da vas slika. Ovaj novi upgrade baš mi se i ne sviđa kako su napravili ove air defense, jako su ružni. Evo, onak smo malo prouništili. Sad ću da nađem nekog malo slabije da bi mogao da ga uništim. Znači neću neke prekeće, samo neke koji imaju luta da mogu da ih uništim. Ovo je 10.000, super. Ima mortar level 2, malo će mi bude zajebano. Ovo sam samo ovdje natrpao sve barbarine i to je bilo jako loše. Dobro, oni su tek, to jest uništili su air defense, to je jako dobro. Air defense i mortar su uništili, ali dobro, sad ja nemam trupe koje lete, tako da mi ništa ni ne znači. Barem 3 zvezdice da uzmem, to će mi biti dovoljno. Što više to bolje. Evo sad ništam sve. I tako okolo trebam da padam. I tako. I ništa nismo krivi. Sad oduništimo. I ako hoćete gajdove, na primjer, da govorim tako, pišite mi dole u komentare. I Q&A će, na primjer, to je Q&A-ovi ili pitanja i odgovori će da mi budu uvek kad pređemo, na primjer, prvi Q&A će da mi bude kad pređemo 20 subscribera. Tako da, ako budemo prešli, pišite mi u komentare. Čak ću nekim mojim drugarima i na fejsu. A ostavit ću vam, to jest imate već, ostavit ću vam ime i prezime od mog Facebook profila. Pa vi nađite i pišite mi. Tako da, sutra će verovatno izaći novi klip. Ko je danas? 25. Znači 26. će izaći novi klip. To je subota. Da, subota. Ne, nedelje. I tako da, to je to. To sam samo teo da vam kažem. Tamo će sutra mi se završi ovaj ovdje Wizard Tower. I sakupit ću pare da stavim Air Defense na level 3.
onda čerke i Kenone i izjebo me drugi, fuck. Danas je petak, znači sutra je subota, ja sam dobro rekao. Znači sutra će izaći novi klip i tako da vidimo se. Ćao!